Zdravo svima, dobrodošli na kanal Baneloni. Kratak video za nosač televizora. Znači, zašto bismo kupovali nosač televizora 20x20, onaj VESA standard? Bez veze trošimo pare kad možemo kupimo ovakve metalne profile, oko milimetar debelo, znači čvrsto jako, i dva šrafa ovde koji vezuju to. Televizor je oko 10 kg, tako da nije nešto preterano, a ovi šrafovi su inače vezani za šasiju, konstrukciju televizora, tako da nema nikakvih problema. A ove šrafove ovde sam stavio da budu slobodni ovako, jer su oni važni za elevaciju. Znači, koji ugao ćemo da imamo u odnosu na zid. Ako prišrafi malo više, onda će da bude televizor više na gore, ako malo popustim, bit će više na dole, znači podešavamo ugao gledanja. I u zidu naravno imamo libelu. Sve u libeli. Kukice od 3 mm, tako da to je čvrsto sve, 6 mm tipl. I rešili smo problem od onoga što imamo u kući. I on naravno se postavi ovde, ove žice ovde idu na set-top box, koji će stajati ovako da se ne vidi, iza televizora, a imam i backlight koji će da bije gore i dole od televizora, tako da noću ne opterećuje oči. I ovde imam još dve rupe, treba sad da izbušim. To će biti nosač za kran i svetlo. Ovaj kran koji sam pravio od stare lampe će doći tu na to mesto. Dakle, uglavnom malo iza televizora i iznad naravno. Tako da možemo da imamo dobro osvetljenje za rad tu i za snimanje po nekog klipa. Tu je mi i ovaj držač za kameru. Ovo svetlo sam pravio od delova koje imam. Dakle, tu su dva fasunga, jedan i drugi, LED osvetljenje, aluminijumska šipka kroz koju prolaze kablovi i ono može da se pomera da pravimo ugao kakav nam odgovara i uz ove druge sve uglove, tako da će biti praktično i za svetlo i za snimanje. Hvala što ste gledali, vidimo se drugom prilikom, pozdrav!